Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu epizodu efektoloških priča. Ovim putem želim da pozdravim naše prijatelje iz udruženja Čvrsto povezani, čuvare umetnosti i kulture u gradu Subotici, ljudi koji se bave snimanjem zvuka, podcasta i sličnih projekata multimedijalne prirode. Ukoliko želite da podržite rad efektoloških priča i udruženja Čvrsto povezani, brojevi žiro računa će biti u linku ispod ovog video snimka. Kažu ljudi da biste napravili dobru tortu i kolač, treba vam šećera. Šećera trenutno nema u radnjama, a kažu ukoliko želite da napravite dobar film, seriju, kviz ili neku TV dramu, treba vam dobar scenarista. Moj gost je danas baš jedan takav dobar scenarista i pisac, moj prijatelj i veliki drug, Dušan Bulić. Ćao, Dule. Des. Prošlo COVID-a, možemo. Da, nije prošlo, da. Možemo se pozdraviti. Da, kako si, Dušane? Dobro sam, malo dopotao sam iz Budimpešte sad. Kao što znaš, bio sam na nekom koncertu pa sam malo grogi. Izvinjam se svima, mislio sam da ćemo imati 100 pa sam u Bermudama. Nije da problem. Radim. Ali dobro, kreativni ljudi se ne vode računa kako izgledaju, tako da je to okej. Okay. Ovo je opušteni razgovor potpuno, tako da ne moramo da budemo uniformni. Hvala, bata. Da. Subotica je tvoj grad, ovde si, odavde je devojka koju si oženio. Da, tu mi je tazbina, mada mi je tazbina u Mađarskoj, ali da, ovde se. Zaljubio sam se u Suboticu, u koju nisam dolazio dok nisam upoznao moju današnju suprugu. I od tad smo redovno tu i mogu ti reći da mi je ono u posljednjih 10 godina najprijatniji period, to će zvučati glupo, bio je onaj kad je bio lockdown. Pa smo ono blejali u kući, u dvorištu, baš je bilo ono carski. Ekstra. Reci mi, ti si pisac, scenarista, Pisac u pokušaju, scenarista ostvaren. Ostvaren je scenarista, da. Dobro. Nekako to iz kuće je krenulo, jel? Kako je krenulo uopšte ta ljubav prema pisanju, kada si otkrio te stvari? Nije, fora je u tome što ja dugo, u stvari nisam znao čime bi se bavio. I faks kad sam upisao, to je bilo na Ćaleto predlog, ajde, ja sam studirao političke nauke, to ti je kao gimnazija. Još jedna, pa kao onda posle toga da veriš šta ćeš, ja ono upisao, vidio da mi, jedva sam ga završio, jedva sam ga sklepao, što kažu, ali sam se zaljubio u televiziju jako rano, čak i prije mog Ćaleta, što sam ko klinac glumio u seriji Koloriću, pa neću, tvoja generacija se toga možda ne seća, ja sam 76. To je bilo otprilike kad i Branko Kockica, i isto toliko popularno, ali je trajalo samo 3 sezone. Da, kad je dečiji program bio ozbiljan na RTS-u, stvarno, da. Kad to, bili su ozbiljni budžeti, ozbiljno se radilo. I svake godine su oni radili kao audicije po vrtićima sa predškolskim grupama i onda su odabrali između ostalog mene iz mog vrtića još par klinaca i klinki. I to je bilo 1982. U čujnom studiju 4, to je tamo na sajmu, to je inače prvi studij radio televizije Beograd. I ja sam se tamo zaljubio u televiziju, totalno nisam više nikad prestao da razmišljam o tome. Onda je prošlo dobih 12 godina dok ponovo nisam radio nešto na TV-u, ali eto, prvi honorar sa TV-a sam primio sa 6 godina. 8 godina prema mog Ćaleta, koji je to uradio, na primjer, sa 40. Mislim, da ljudi znaju koji te poznaju, ali da čisto kažemo, Ćale je... Da, tata mi je Vanja Bulić. Uvek se šalim kad nešto platim, kad smo društvo, ja sam sin Vanja Bulić, bez veze. I prolazi. Mislim. Bila je jedna koleginica, dok sam bio urednik u Maxi magazinu, tako sam se stalno šalio, kad plaćamo račun ili nešto, ali bukvalno sam se zezo. I poslije 3 godine mi je ona rekla, zamisli da ti je Vanja stvarno Ćale. Ja sam bio za zora. Pa brate, stvarno mi Ćale ovakvom pogledu, ti si bre debilo. I ono kao, naljutilo se, znaš. I onda sam se, kažem ti, u televiziji sam se zaljubio rano, u filmove sam se zaljubio rano, onda nekako u razgovoru sa Ćaletom, kome sam dosta verovao po pitanju izbora posla, se meni uvijek sviđalo, recimo, kod novinarskog posla, pošto moj Ćale prvo počeo kao novinar, pa završio kao scenarist i pisac, svidalo mi se to što ti nemaš radno vreme, što stalno negde bazaš, upoznaš nove ljude, ima sad tu i ta negativna strana koja kod nas kao je podrazumevajuća, recimo nije što se tiče mene, a to je da ljudi koji su na TV ili novinama vole dosta da šljoskaju i da sede po kafanama. Ja mnogo volim sedim u kafani ili ne pijem, ali to mi daje prednost zato što onda posmatram ljude kako se ponašaju, šta rade i znaš, kada je neko u pijenom stanju dođe, izleću prave ličnosti to. Reci mi samo kad si kod teme alkohola i pijenja, kako izgleda kada ti neko posluži konjak iz 1800 i neke godine, a ti si vegetarijanac u tom momentu koji ne pije alkohol? Imao sam sreću i nesreću da dok sam radio u tom Maxi magazinu koji je stvarno bio super, to je nešto kao CKM, pošto CKM je bio popularniji od nas, jer su prvi krenuli u Srbiji, jel? Pa su nam onda razni klijenti plaćali da kao nama urednicima da idemo, smo se psuje ovde, ne smije? Može, stavit ćemo biper. Da, rešili smo se kurčimo po Evropi, ali to je bilo pre Svetog Nikole 2009. Znači pre nego što su nam ukinuli vize.
I onda je svako to putovanje se prvo pretvaralo u agoniju pre nego što otputeš, ono sediš ispred nemačke ambasade, ono 7 sati ujutru pa dolaziš posle i to. I između ostalog išao sam, vodili su nas u Martel, u grad koji se zove Konjak, po kom se zovu svi konjaci na svetu i tamo su sve te glave, ono Hennessy, Martel, ne znam treći da navedem, izvinjavam se. I onda su oni ljudi u Martelu imaju svoj muzej tamo i onda imaju jednu prostoriju koja se zove Paradise kao raj. I tu se služi konjak iz 1848 kao za važne goste. I iskreno meni to imalo isti ukus kao konjak koji smo pre toga pili na ručku. Ovo, kako se zove, ali dobro, pravili smo se ja i kolega jedan zec iz hrvatskog Playboya kako nam je... Kako je to prava stvar, kako to super, ali moje najveće razočarenje, mislim, ljudi me dosta pljuju kad to kaže koji me znaju, ali mislim, kad sam ja shvatio kako se konjak pravi, što je to, to je lozoča. Samo što je drže u buretu i provuku, mislim, ono, tako možeš da banalizuješ sve, naravno. Oboje, samo. A sam bio iz fazona, ovi znaju šta je reklama i šta je marketing i sad kao njihova lozovač uspešnija od naše. Sad bi se neko naljutio, to se ne pravi zaista od vina, nego isto ko kad pečeš dva put rakiju kod nas, sve, mislim, rakičina, ono, da, nek se vređa ko šta hoće. A tamo sam saznao neke stvari zanimljive, apropo toga, znaš kako mi na Balkanu sve balkanizujemo i to. I onda smo pitali, tamo bio je sa nama ovaj, oni kao ambasador brenda za Evropu. To je neki lik koga ispred firme stavi, onda on priča s novinarima tamo, maže, laže i to. I onda smo ga pitali, ono kao, jel dobro kad se, pošto kod nas, na primjer, u nekim restoranima ultra fancy greju konjak, kad ti donesu stave onu čašu sa vrućom vode isparavan, čovjek se uhvatio za čuku, samo što nije dobio ono infarkt. Jer bio se u zonu, pa ali onda kvarite ukus kao i to. Onda smo pitali ono foru, isto kod nas u fancy restoranima imaš kao zrno kafe, zagrizeš, onda kaže on, kaže ono, ali kako onda osjećate ukus konjaka ako zagrizi, da šta je poenta onda u pijenju konjaka i to. Onda su se mi pogledali, bismo zono, aha, okej. Okay. I ovo, kako se zove, eto, to je, da, e, tad kad smo bili u konjaku, ta žena iz Slovenije, ne mogu sjetiti kako se zove, koja je bila kao vođa puta, je naložila te u Martelovom kao dvorcu, da te kao prime, to je, kako zove, onaj šato, kao. Aha. I vodili su na suvinski podrum i imali su neko Rothschild vino od $3,500, neku flašu. I ona je krenula, ja sam dovela ljude sa Balkana, to je 50 miliona kao potencijalnih klijenata, vi njima morate da date. I isto mi reakcija je bila kao i za konjak, za to vino. Mislim, malo ja bolje ružica. Jak se koji se ne razume to, ali kao, okej, okay, kako god razumeš. A čekaj, neko te ipak natero da probaš vino i da popiješ vino. Moja supruga. Ne, nisam mislio konkretno na nju, mislio sam na pokojnog čeka Vlastu. A, jeste, da on me navukao. Da, Vlaste Velisavljević, dok sam radio s Ivanom Ivanovićem, pa sam spremao goste za emisiju, i zvao me ovaj, u stvari, baš je bio šmekir, ozbiljan. Dogovorili smo se, na primjer, da se nađemo 19. decembra. I, ovaj, i ja ga zovem na taj dan i rekao mi, dođem u tamo gde se skupljaju glumci u klubu Jugoslavenskog dramskog pozorišta. Ja stojim ispred, ovaj, on se čovjek ne javlja, na kraju se javi, ja kažem, Vlasto, pa treba da se nađemo. On kaže, pa zar nismo rekli 19. Ja rekao, pa danas je 19. On kaže, pa ne mogu ja da dolazim sad gore. A vi dođite dole na Dorćal, kao u neku vinariju. Rekao, ali ja ne pijem, ne, morate. Ja sam na kraju našao s njim i on me ono, pa da, to je prvi put da sam pio vino u životu. I on kao, morate probati, ima izuzetnu paletu vina, moramo da nazdravimo i sad mi tamo nešto biramo, da bude slatko, da ne bude jako. To traje 10 minuta, ja naručim na kraju vino i kelner ga pita šta će ti Vlasto, on kaže, ja ću jednu kaficu. To je bilo mnogo jako, ali bio veliki car. Pitam se kako bi on danas da je živ, da gleda ovo šta se dešava s Rusijom i Ukrajinom, kako bi reagovao. Da, on je bio veliki rusofil. Pa i rusofila, generalno to pan slavista, otko znam. Jest, kako, jest. Baš je bio ono zanimljivo. Ali pričao meni on zašto, nije to, to je jako zanimljiva priča. Rekao je da to nije kao samo njegovo ideološko uverenje, nego on kao dete, kaže on, pusti ti priče i partizanske filmove i to, kaže, ja sam kao dete bio u Beogradu, dok su Nemci bili i kaže mi smo se ono kenjali u gaće kad čujemo da nemački vojnik dolazi od kraja ulice, kaže, bili smo strašno maltretirani i kaže, iz moje vizure ono deteta od 12-13 godina mene su oslobodili Rusi, kao ja tu ljubav nikad nisam ono sad da manemo politiku i sve, ali on je iz tog fazona. Da. Tako je meni bar rekao, eto, imali smo priliku pričamo dva puta u životu, se ispoko da sam ga znao, ne znam da, kako, ali da, ali bio je baš super lik. Jest. Ovaj, ajde, mislim da skrenemo temu na neke ovaj bolje teme. Dobro. Nedavno je završeno ovo obnovljeno Beogradsko proleće, jel tako, festival. E, jeste. Sjajna stvar koja je ono oživela 80-te, ovaj, i 70-te, 70-te, 60-te, da. A mene je zvao Darko Kamarit, koji je legenda naše televizije. Njega možda znate po spotovima grupe Zana, kad smo bili deca s onom prvom postavom. Inače završio je FAMU, znači Akademiju filmsku u Pragu. Velika njuška i on je zvao da, mislim, ja sam tu realno samo pisao najave za, i malo sam pomogao kod nekog redosleda i to, ali sam se generalno oduševio zato što je za mene Dom sindikata kultno mesto i sama ideja da se obnovi takav festival, ja ni ne znam zašto, ono, kad okreneš malo,
gomila nekih stvari koje su bile naša tradicija više ne postoji. Ajde da razumeš one stvari koje su bile 90-ih, pa je, ne znam, Fest preskočio jedan ili dva puta. Da, jeste, Fest nije bio jedno vreme. Ali eto, oni su se ono, kako kažem, valjda ljudi vide prednost u tome što smo svi jedan isti podkulturni prostor, zato što su tamo bili ljudi iz Slovenije, iz Makedonije, iz Hrvatske, iz Bosne su nastupali. I kao što da ne, mislim, ja sam se u početku malo plašio da je to neki format koji je možda malo prevaziđen, ali ono, rating na TV-u je bio okej, manifestacija je prošla dobro, sad da li se meni sve pesme sviđaju, ne sviđaju, to nije ono bitno. Ovaj, eto, ako sam pomogao išta, super. Da, ali ljudi su nostalgični prema tim starim formatima, yes, znaš, yes. Podsjećaju ih na neka bezbrižnija vremena. Jesu, ovi na... koji mogu da se sete, recimo, ja imam, moji burazeri su 84. godište, e sad ovo pričam o vremenu 90. kad su bili baš klinci. Oni su mene u jednom momentu pitali, bili su možda prvi, drugi, osnovne. Samo da napriš razliku ono kako sam ja rastio, oni pitali su me ko je Tito. Uh-huh. Mislim, to je bilo sad pre 30 godina skoro, ali sam bio zapanjen. Ali ja, meni nije mogu u školi da prođe ni jedan dan da ga ne pomenemo iz svih predmeta, ono, od fizičkog do muzičkog, najbolje trča, najbolje svira, najbolje, mislim, sve što ti padne kako na to. Kako bilo, tata se voli mnogo, mama se voli više, a Tito se voli Tito najviše. A dobro, nisam sad ja neki, znaš, ono, imaš sad ove, kao ja sam uvek za njega, kao, ne znam, ja, ono, me, kako ti kažem, mi smo bili tako vaspitani, valjda nas je škola to indoktrinirala i to meni kad je Kumić rekao da je njegov deda bio četnik, to je bilo 89. Nisam ja bio ni toliko, ja sam počeo plače, meni je to bilo, razumiješ, pa dobro, sad ti kad, kad živiš, da, ali onda možda ono zagrebeš pa sad svako možda da donese svoj zaključak. A da se vrati na Beogradsko proleće, super, i volio bi da to ono zaživi, ovaj, kogoda ga radi, ali to prvo lepa tradicija Beograda, Srbije, a i ove zemlje koje sam ja najviše volio, šta god ko mislio, ja sam se u njoj rodio, u njoj odrastao i dalje mislim da ona ne mora da ima granice koje imala, ali mislim da smo isti subkulturni, ma i kulturni prostor, isti nam jezik. Zašto ne bi iskoristili da imamo tržište od 20-25 miliona ljudi? Ovaj, naprimjer, to je pokazala ova serija Besa, ja sam pomagao na drugoj sezoni, ono, pisao sam dijalog, pomagao sam oko policijskih procedura nekih koje kao znam, eto, zato što mi je jedan od sad najboljih prijatelja policajac, pa sam njega malo krao fore, radio sam neke dokumentarne emisije i tome, ali je nevjerovatno, recimo, ljudi koji su napravili Besu su doveli u Beograd, sad u sred celog ovog dizineš sranja koje na Balkanu, imaš glumce sa Kosova, iz Albanije, iz Hrvatske, iz Makedonije, ono, imaš, kako kažem, i sve je cool, svi funkcionišu, ne znam zašto to nije moglo pre da bude. Da. E, mislim da su takve kulturne stvari najbitnije, kao što to, Beogradsko proleće, serija Besa, šta god ko mislio sad. Pa dobro, Žigosan neki... je u reketu, mislim, pa, tamo jeste, Simo, jeste. Da. E, sad, znaš kako, neki od tih eksperimenata uspiju, neki ne uspiju, znaš. Mislim da još nije dovoljno sazrelo, ovaj, kako kažem, u glavama ljudi, imaš i ove koji opstruiraju po državama kao političari, to je u glavama ljudi još nije dovoljno sazrelo da se mi dalje kapiramo kao da smo naši i da smo jedno. Uh-huh. Ali opet ti kažem, ove neke mlađe generacije koje dolaze, na primjer, u Beograd ono, za vikende, za nove godine i to, oni to kapiraju. Moji borazirači su recimo odbojkaški treneri, oni idu u Zagreb non stop na turnire neki tamo, to klinci, nemaju nikakav odnos prema tome, što je meni super. Da. Kamo sreće da, ono... Mislim. Vidi, mi imamo jedan veteranski ovaj turnir ovdje u Subotici, uh-huh. U rukometu, ovaj, pošto sam bivši rukometaš, i idemo po regionu, tako i po Bosni, i po Hrvatskoj, i po Sloveniji. I ovaj, gde god odemo, to su ipak generacije veterana koji sada imaju nekih 50-a godina, 50-60 godina, znaš. Sećaju se kad je bilo bolje. Sećaju se kad je bilo bolje, ali sećaju se i tog perioda kad nije bilo dobro i kada smo se gledali drugačije nego što je normalno. Da. Ali hoću da ti kažem da taj sport i te zdrave ljudi, zdrave stvari, umetnost, sport, one učine to da nestanu te stvari. Mislim, koliko god da su svi imali neku prošlost i koliko god je neko izgubio nekoga u tim blesavim vremenima. Ovaj, sport, umetnost imaju tu moć da, ja tako mislim, da spoje ljude i da se prevazi. Pa ja sam se recimo na seriji Žigosin Rekito spojio sa Toni Gabelić, koga pozdravljam svako i kad bude ovo gledao. Pozdrav, Toni. On je scenarista, dramaturg, on je u suštini Banja Lučanin. Sad poreklom je li Hrvat. I on je bio Banja Luce za vreme rata, sad možda zamisliš kako mu je bilo. Da, sigurno ne. Ili nekom drugom na drugoj strani, neće ništa poredim, ali recimo on je, mi smo se toliko skapirali, družimo se i sad, pišemo se skoro svaki dan. Jadamo se jedan drugome, hvalimo se jedan drugome i ja ne vidim tu nikakvu, ne vidim nikakvu razliku. I mislim da treba koristimo to što imamo, koliko toliko tržište, mislim, treba biti pametan po tom pitanju. Apsolutno. A sad granice su u glavama, pa ko hoće da ih ima,
Naravno. Samo neka izvoli, mislim. Kad spomenuo, volio bih da malo pričamo o žigosanima. Tu si sarađivao sa Bijelom, to ti je onako autorski... Ja sam tu došao, u suštini to je već sve bilo, kako da kažem, smišljeno i postavljeno. Onda sam se Danilom Bećkovićem, u stvari najviše radio na toj seriji, sa Markom Savićem koji je bio showrunner. Bijela u početku bio tu, kako se zove, poslao ti što da radi Senjke neke svoje stvari, ali meni je to bilo ono super iskustvo baš zbog te ono internacionalne ekipe. Ono, ljudi koji su se okupili prvi put oko nekog projekta, pa je nekako ispalo da nam se energija poklopila. Te serije, pre svega, ja mislim da ne bi bilo Marka Savića koji je bio showrunner, ali to čovjek koji mogu u svakom momentu ti kaže, ono, ne znam, lupam, peta epizoda, treća strana, sedmi red, ono, pomislio sam da je sprigeraš u jednom momentu, koliko zna sve, ali smo ono bili super ekipa i super smo se zezali i uživali smo u tome i, na primjer, za tu seriju, šta god ko mislim, pošto dosta ljudi je, ono, kao, kaže da je to sapunica, na neki način jeste, ali nekako nije bilo ni pretenciozno, tako da, ali su tu neke stvari koje smo, recimo, Bečko, ja i ostatak ekipe postavili, vrlo lepo funkcionisale. Recimo, ne znam, ta kafana sa Darom i ta ekipa, svi ti ono, ljudi iz, kako da kažem, iz sive zone. Čak smo imali ideju, predlagali smo Bijeli u jednom momentu da se napravi spin-off te serije koji se dešava samo u kafani, kao promenimo žanr, ali to je bilo onako u zezanju. Ali to za mene bilo super iskustvo, i to sam Bijeli naravno zahvalan i Marku koji me primio tamo da radim, to je meni bilo, kako kažem, plaćeno školovanje. Ja sam malo pre toga upisao master na FDU, završio ga. I onda se prijavio kao uradio tamo test i primilo ja pišem seriju. Pre toga sam godinama, 12 godina pre toga sam posljednji put nešto igrano pisao. I onda kad sam ušao to odatle, suportili drugi ljudi da me zovu. Je li ovdje super kad radiš sa Bijelom, svi misle sad ispravno ili ne, da nešto znaš, nema veze. Ali je bilo super iskustvo i mislim da posle toga mogu da pišem bilo šta, zašto je to bilo ogromna količina epizoda, gomila teksta. Naravno, ponavljam, bez Marka Savića pre svega ne bi to ništa moglo da funkcioniš i da se dogora do kraja. Uvijek mora jedna osoba da sedi i da gura da vuče to sve, da mogu svi da je pitaju naš. Sad, naravno, pisanje serija kod nas se sve više primiče onome što je na zapadu. Ono, kako kažem, prave se ekipe, prave se zaduženja. Kod nas su ljudi nekako pre navikli da jedan čovjek piše sve, da se piše danas za juče. Pa budžet je manje, valjda. Pa imaš i budžet i ograničenja i svako misli ovo, svako misli ono, naš. A u suštini je, razmišljao sam, u suštini je poenta da imaš jednog čoveka koji je, pa nek bude i srednje talentovan i da zna šta hoće, svaka domaća serija će da izgleda 15 puta bolje. Ako je, kako kažem, ako jedan čovek drži cijelu ekipu na okupu, ako je dovoljno dobar, kako da kažem, kreativac i dovoljno dobar menadžer da može sve to da... Zna u kom pravcu to treba da ide. Ali to onda podrazumuje da treba i glumci ga slušaju, i reditelji, i ovaj... Te pilot epizode, ja sad, pametujem, ali ja mislim da je tako. Jer ovako se napravi neka često papazijanija, svako hoće svoje, pa ovaj... Znaš kako, kad se baviš nečim kreativnim, nemoguće da nemaš malo jači ego. Pa onda imam ego ja, ima ego ona i ima ego ona i ima ego ona i onda se to ono, ovnovi na deblu, samo ne dva, nego 700, pa sad to treba sve. Bijela tu mi da handluje super, mislim, ove druge ljude. Je li strog Bijela? Kao režiser i... Nije. Pa, znaš šta, ja nisam bio sam par scena neki kad je režirao za Žigu, nije, vidim da ga glumci vole, on njima ume da... Pa zašto je kolega, valjda, iz perspektive kolege. Da, ali on je ono super za saradnju, malo voli da mašta pa da vraća na početni to, ali ono, super iskustvo. Ono. Mi smo i radili na, kako se zove, na fakultetu za medije i komunikacije, ima master kreativno pisanje serija. I ja sam tamo predavao neki mali izborni predmet koji se zove razvoj TV formata, Bijela i Vuk Šumicu držali ovaj glavni predmet i isto sam kroz to sarađivao s njima i super je. Obojice se ono baš mega trudili oko svakog studenta. Sad, nekome naravno ubodeš žicu, nekome ne ubodeš, ali je fascinantno koliko se trude, čitaju, ono, vrte, šire, pa sužavaju, pa ono, sagrade, pa sruše, pa sve tako u krug naš. Meni je zanimljivo bilo kada ste jednom prilikom, pošto se mi ovako družimo i porodično i klinci nam se druže međusobno, meni je bilo zanimljivo jednom kada ste bili kod nas i supruga moja bila ono zaljubljena u žigosane i gledala epizodu do epizode i čekala novu sezonu i vi dolazite i ona ne može da izdrži da te ne pita šta će se desiti, znaš i ono. Bi mogli ja Duletu da kažem da ubije ovoga, a da ovoga skloni. To ti je super pokazatelj da li nešto uspjelo ako kod naroda se desi tako nešto. Sad imamo ovaj
kviz koji radim na RTS-u stignem, ako znaš koji je ono kao, podsjećena na Ljuti se čoveče, i to i sad ima, ima tu jedna specifična stvar, kad se otvara kviz, Kristina Vojiteljka pogleda na gore, na, prema kameri koja je na, na, na plafonu, i kaže stignem, ako znaš, onda je neko sad, pošto ona bila deo konstraktine ekipe na... Na Euroviziji, aha. Da, i ima jedan kadar gde oni svi gledaju na gore i Kristini, neko je zakačio na Instagram, napisao samo da sad ne kaže stigni me, ako... da, znači da su ljudi već to... Jeste, već su da usvojili to, to kao već, pokrin, da, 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 da su već to usvojili. Stigni me ako znaš je tvoj autorski kviz, je tako? Pa ti, da, ti piši pa scenario, imamo nas nekoliko, pitanja... nas, ne, nas nekoliko, ja sam jedan od koautora, pa u suštini mi naručujemo, sad već se to tako razradilo, naručujemo pitanja od drugih ljudi, pa prepravljamo, pa ovaj, tako, pošto, znaš kako, po sezoni, mislim smo u prošloj sezoni imali nekih 7000 pitanja, na primjer. A postoje ljudi koji pišu pitanje i prodaju? Pa, da, kako ne. A? Da, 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 da. Stvarno? Imaš ljude, ono, pošto ja sam, znači, moj prvi, da kažeš, angažman, posle to Kolariću Paniću na TV-u, okay, bio na BK televiziji gde me Boban Savić, to je čovjek koji je režirao Crne bisere, Ćale, to je emisija, ja sam toliko visio na tim snimanjima, dao na kraju kad je postao direktor produkcije na BK, rekao, ajde dođi ti da, ovaj, da radiš nešto sa mnom. I sad gomila ljudi mislije me progura Ćale, a progura mi u stvari Boban Savić taj. Ovaj, on je ono insistirao da ja budem, u stvari njemu možda treba budem najzahvalniji ovaj, za karijeru. On je nekako, kako kažem, prvi mi skautao. Ćale je ono bio Suzana, dobro, važi. I to, ovaj, baš to, baš je to guro. Ovaj, i dobro, kod njega sam radio, zvala se Fan Flash emisija na BK, to je bilo nešto kao City, posle što su na Pinku napravili to. Prate se gradska dešavanja i to. I, ovaj, i onda je Goša iz Emotiona radio kviz Ruski rulet, ja sam preko nekog drugara tamo upao da radim pitanja za kvizu. I, i tad kad sam uletao tu, to mi je bio jedno 10 godina glavni angažman na televiziji. Radio sam onda i kviskoteku, i Da li si pametnije đaka petaka, i Cash Taxi, i pitanja za šampiona. I tako onda sam sve vreme ovaj, bio i sezona zašto mi kupujemo formate od stranaca kad možemo sami da napravimo neki format. Ne kažem da može da bude najbolji, ali što ne bi probali nešto sami. Imali smo istu tu kviskoteku, imali smo gomila nekih... Pre ti na našim televizijima bilo gomila, to se tad zvala autorska emisija, mislim, kao te format, ali imao si, ne znam, Da te pitam, pa ipak se okreće, pa tako neke ono, ne znam, Znanje manje, Muzički tobogan. Jest. To su naši formati. Jeste, jeste vrlo uspešni bili, da. Da, da, Kolariću, Paniću, Aca Poštar, bilo ono Čik Pogodi, kad deca Poletar gomila nekih ono... Pričizne priče, da. Da, i sad je to odjednom bilo, postalo je kao moderno, što je kao meni bilo super korisno, kupuju se kao ti strani TV formati, i okej, ti kad kupiš strani TV format, kad dođe čovjek ovdje da ga postavlja, oni pošalju to flying producera, takozvanog, koji dođe i ono ti prodaje fore za taj format, a sad ako si malo lukaviji, ko što sam možda ja bio, onda ga pitaš i za druge stvari malo. Znaš, dođe ti neka njuška koja je radila na BBC-u 50 godina, pa kao sad u penziji nema šta da radi, ide ko flying producer, postavlja formate po svetu, taj čovjek može ti kaže o televiziji bukvalno sve. I najpraktičnije stvari sam u suštini naučio takvih ljudi, ovaj, koji su bukvalno, nije nikakvo pametovanje, nije nikakva teorija, nego bukvalno ti, ne znam, evo, lupam, na primjer, kad smo radili pitanje za šampiona kviz za 92-ku, ovaj kompjuter operater ima dve opcije, kad neko da tačan odgovor, on mora da klikće mišem na levu stranu, kada netačan mora na desnu, juri s kraja na kraj ovoga, i onda je taj Britanac koji je došao, ne mogu da mu setim imena, i bio na Idolu isto, flying producer, isti taj čovjek, on je rekao, a što lepo ne programirate tako da su enter i space, da i ne, izvadite iz tastature sve dugmiće i ostavite ta dva i ne mora čovjek da se, na primjer, ono, glupost. Da, ali lakše. Ali da. Od tog čoveka... Gledi su inače praktičari. Pa da, da, ali od tog čoveka sam naučio u suštini dve stvari ovaj, koje sam negdje usput i sam skapirao, ali koji mi je rekao, ono, pošto sam, ja ga ono, kao ti te ljude vodiš na ručku, večere sediš njima. Bilo je recimo u Sloveniji kad sam bio jedna N, Šveđanka, ona je došla za farmu slovenačku, ona je žena koja je pisala Bibliju, tako, ono, pričam s njima raznim stvarima. I on mi kaže, kao što se tiče BBC-a Engleza, kao da bi toj format bio uspešan, kao mora da ispoštuje samo dve stvari, to sam posle pričao studentima, bili si sezona, wow, kako jednostavno. Prva stvar je da to što se dešava u tvom TV formatu mora dete od 12 godina mu bude jasno šta je, bukvalno, znači pre-teenager. Ako pre-teenager ne može da skapira šta je emisija koju si napravio, ne može niko da skapira. Znači, ne smeš da komplikuješ. A druga stvar je ono, još jednostavnije od te što ti je veći nivo identifikacije, to ti je emisija uspešnija. Znači, gađaš. Evo ti lupam, na primjer Andrija Anđelka, zašto je uspešan format, napravili su ga ono, Kanađani na Kvebeku, znači ono, to je francusko govorno područje, da, potpuno drugačije kulturološki, zapada, da, da, ali odnos između muškaraca i žene je u svakoj kulturi jest, potpuno isti, jest. Razumeš, e to ti ta širina identifikacija ti dovodi veću publiku, i onda ako te dve stvari
ja sam imao se, kao ja sam to intuitivno provalio da je to to, a onda mi je čovjek koji radio tolike godine na BBC-u rekao da je to to i onda sam to ono upisao u svoju svešćicu sa pravilima, znaš, a to nikad ne bi mogao da skapiram da nisam imao toliko praksi, da nisam ono pa da, to je neko definisao tamo, znaš, ti si to imao u glavi, neko definisao to ili prosto gledaš na ono šta prolazi najbolje, znaš, i onda sad recimo kad sam radio sa studentima to, na tom masteru te prve godine, onda sam im govorim, pošto ste kao vi, ono, ljudi recimo to za scenariste, za generalno pisce koji ne pišu kao svoje, kao autorske knjige ili nešto, nego ovi koji rade na TV-u i to, ne mogu skapirati da to nije nikakvo, to je zanat, ono. I tebe neko angažuje zato što ti znaš zanat i ne treba sad ti tu nešto da pametuješ, niti da, ok, super da imaš svoj passion projekat pa da ga razvijaš u glavi nešto za sebe, ali ako je taj projekat zanimljiv tebi i tvojim rotacijama sa klupe, to nikad ne može da se snimi ni da uspe, niti će ti kod, ono, tako je. Moraš da nađeš neki nivo, ono. Možeš mi postaviti sljedeće pitanje? Mu nemam pitanja, pričamo o ovaj. Vidi, u principu, da, a moraš da budeš inovativan, moraš da budeš kreativan, ipak pisanje ja scenarija, da te... mora daš lični pečat tome svemu, mislim. Pa, nije, mislim, možeš i ne moraš. Nije samo šljaka, nemoj naučiš, sam baš ono. Ne, dobro, nije samo šljaka, ali kao, ja mislim da svako vremenom, gledam po sebi, znači ja sam provalio par nekih engine-a, ono, koji pokreću TV emisije, i u suštini sad najiskrenije tih 5, 6, 7, ne znam koliko ih ima, ja ih samo recikliram i stavljam u nove situacije, onda neko možda prepozna. Ali u suštini ne možeš ti, ono, ništa novo ni izmišljeno u pričanju priče, ono, od Aristotela i Platona, pa ono, ništa, da. Osim Terminatora. Znači, to neko smisli da se... Zašto Terminatora? Pa eto, to ne mogu uklopiti ni u jednu, ono... Muškarci kažu da je Terminator dvojka najtužniji film na svetu, tužniji od Titanic. Pa jeste, zato što dečko ostaje bez psa. To ti priča, ali vidiš, ni to nije novo. Znači, ništa, dečko vidiš. Izgubio kućnog ljubimca i svi su plakali. Znači, taj kraj filma ti je identičan kao i ti. I je sad mi recimo, evo, rekao sam malo pre da je originalno, nije originalno. Samo je način na koji pričaš priču ili kao konkretni likovi koji tu priču staviš su možda različiti, ali... Znači, mustra gađaš neki neuromarketing, naravno, kod ljudi, imaš neke lika, neuro... Imaš lika, zove se Black Snyder, napisao knjigu Save the Cat, koja je meni najbolja knjiga za pisanje scenarija komercijalnih na svetu. Lik je radio za Disney-a godinama, napisao je tu knjigu i umro je, vrlo mlad, pa sad ono se ono priče razne, da ga je Hollywood ubio, ali je otkrio tajne i to. Ali on je čovjek genijalan zato što ti je, bukvalno ti je podelio, napravio kao beat shit, imaš kao ritam tvog filma, ono, 20 stvari koje mora da se dese u određenoj proporciji, i ti sad to čitaš i sa zanosima jeste, i onda gledaš jedan film, američki provališ da je to, gledaš drugi film američke, svi su ti različiti, a opet nekako funkcioniše stvari, to je meni genijalno. A knjiga se zove Save the Cat zato što kao glavni junak mora u prvih 10 strana da spase mačku da bi ga publika zavolala. Uh-huh. Mislim, to kao najopšte, ono, spusti mačku za red, ali kogod daje. Da, on je uprostio to da objasni nam na neku pa prigoru. Da, za to spašavanje, ne znam, imaš Breaking Bad seriju, ovaj koji je realno negativac, Walter White, sve vreme spašao svoju porodicu, ovog malog Jesse Pinkmana s kojim radi, on spašao mačku sve vreme ti je treba da ga mrziš i treba da ide u zatvor, ti si sve vreme iz zona, brate koji nemoj cara. Samo nešto mu se desilo. Da, samo nemoj vi kako je brižana tamo, ono, ubio je devojku od svog, od jest, ovog njegovog. Jeste, ostavio da, da umre, da. Ali da ga zaštiti kao sad, da. Ljudi opet mogu da izracionalizuju. Ono, stavit ćemo, toga. Save the Cat se zove. Da, Save the Cat, Black Snyder. Stavit ćemo link u ovaj opisu. Da, Save the Cat je genijalna knjiga i ako imaš ono trunku talenta i dobru ideju, on, mislim, nikad nisam tako nešto pročito, dosta ljudi se gnuša toga isposlali to kao zanatski, a ja sve vreme pričam da je ovo samo zanat i ništa drugo kome ti možda dodaš nešto svoje. Ko što ono ljudi, ono zanatlije prave gitare, violine, pa možda prepoznaš da li je ovaj majstor ili onaj, uh-huh. Ali tehnologija u suštini... Da, manje više ista, da. Svuda ista, da. Ali on recimo čak ni žanrove ne deli ovako kao mi to da je horror, da je, nego on ti objašnjava, na primjer, Monster in the House, kao Čudovište u kući ti je jedan od tipova priče, kao to možda bude komedija, to je samo kući, to ti je Monster in the House, ali Aikula isto, Jaws, isto Monster in the House. I samo je fora kako ti tretiraš nešto. I onda je to super vežba, na primjer, za ljude koji bi da pišu scenariju ili nešto, uzmi neki film, bilo koji, lupam sad, Exorcist i napravi komediju od toga. I samo da provališ kako funkcioniš. To je mrak film, ne? Mislim, da, principu, ali, da, ali to je to. Znači, da. Ne paradiju, na neki drugi način napravi od toga komediju. Da, neki drugi zezom. Da. Ali je super stvar. Ja sam u stvari sad tek sa 40 i nešto provalio da mene najviše zanima, ja ne znam sad kako se to zove. Zanimanje je da li to scenarista pisao i to, pričanje priča, eto, to mi je... Uh-huh. Ali ja pričam i kroz... ja sam ono crossover, jedan od retkih kod nas, stvarno, ja radim i igrano pišem, koliko dobro to drugi ljudi neka kažu, ali pravim i ove emisije, ali ja
ona studentima sam objašnjavao na prvoj lekciji, Steven Knight se zove čovjek. I ono, ako bi ga googlao sad, izašlo bi ti svašta, pre svega bi ti izašlo Peaky Blinders, Tabu i Loki, onaj film sa Tomom Hardijem. I on je čovjek ozbiljan dramaturg i ozbiljan pisac, ali stvar od koje... I pitao sam studente, ali znate ko je ovaj čovjek? I si kao da, jer su došli da studiraju pisanje serija. Rekao, a znate od čega je zaradio najviše para i po čemu najpoznatiji? I niko nije znao, kaže, on je jedan od trojica autora Who Wants to Be a Millionaire. On je čovjek koji promenio taj kviz potpuno iz korena, jer je taj kviz dve godine išao na televiziji, nije imao neki uspeh. Zvali su njega i on je onda rekao, ne, sad ćemo da napravimo, kad se postavlju pitanja, da imamo svetlosnu promenu, napravit ćemo ovaj atmosferu kao da si u trileru, kao da je ovaj voditelj u suštini policajac koji te ispituje, ti si, brate, tamo neki krivac i od toga pravimo dramu, ubacio ono je otkuce srce i sve ono i čovjek je napravio hit. I taj kviz je prodat u 170 zemalja. To je franšiza, da, ozbiljno, da. I onda su studenti to bili su za nama, ha, kao vidiš ti to, može ovako. I onda im kažem, smislite, brate, neku svoju emisiju, da, profa govori, brate, nema veze, ali kao smislite neku svoju emisiju koju ćete lakše prodate, da imate neki takozvani pasivan izvor prihoda od autorskih prava, onda razvijete šta god hoćete. Jasno. Znaš, budi umetnik ako možeš od čega da, ono, imaš, kad, ono, pričam sa nekim mlađim ljudima koji bi to da pišu nešto prave i 80% bi da budu prvo umetnici, pa onda sve drugo. Da, znaš, da. I onda uzmem, recimo, ne znam, oni, Simon Pegg, on je, ima onaj Shaun of Daddy, on je gomilani komedija, ono, vrhunski britanski komičar koji, kad pogledaš šta je radio u početku karijere, to ne zna se šta je gore. Pa to Bata Živinović snimio 600 filmova, 20 si zapamtio, a onih 580 bolje da nikad nisi gledao. Mislim, meni to nekako ne smije. Kad bi se ljudi kod nas toga, mislim, rasteretili da bi sve bilo mnogo, mnogo bolje. Ono, da, pa bolje da uzmu ovom ustru. Da, da. Pričao mi je drugar jedan s kojim sam živeo u Sloveniji. On je studirao pozorišnu režiju, da na prvoj godini je Muci Draškić, profesor koji je režirao Radovana III i Kralja i Bije i to, odvoji ih na piće sve kao klasu. I rekao je, deco, ja ću vas naučim zanat, pa sad ovo, pa ono, a kome se desi usput umetnost? To je odlično. Da, da, ali to je super da rasteretiš, da rasteretiš ljude. A kod nas ti sa akademije uglavnom izlaze umetnici. Pa da, da. I, ako me razumeš. Tako se i prolazi. Pa da. A reci mi od ovih žanrova, znam da si pisao i horore i komedije i trilere i sve. Napravili smo horor od svojih para i od svog rada i to je prodato u Americi, ima na platformama nekim. Stvarno, pa reći slobodno. Da, da, ne zove se The Pond, ne znam da li moj, ono, The Pond. Ne znaš u kojoj platformi je to? Ne znam, to su uzeli kintu i boli vas uvode. Ma nismo, ono, samo se vratilo, to ja mislim da još nije film ni na nuli. Ali recimo, kolega moj s kojim radim u firmi, Sale Babić, on je sa time, pošto on bio producent, to je koproducent, to mu je bio master rad na kreativnoj produkciji, onda je tamo komisija bila u fazonu, evo kako može da se napravi film bez da zavisi od države, od sponzora, nego... Da, dobro. Znaš, ono, samo je bitna ideja. Samo održi film. Da, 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 pa samo održi, ajde, snimili smo film. Sad, to ste snimali u Srbiji, na lokacijama u Srbiji, jel? Da, Bela crkva, Deliblatska peščara i jedan mali deo u Beogradu, kako se zove. Bez, ono, sad to je, isto je to super kao, to je Pera Pašić koji je to režirao, njegova u stvari odluka bila, pošto nije bilo love za svetlo, da se ceo film koji je horor dešava danju. I onda ti ne treba rasveta, pošto rasveta košta. Ali kad bi odgledao recimo trailer, mislio bi da je neki film ono, ne znam, pola miliona evra. A... Produkcijski dobro, pa da, ovo rećemo. Da, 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 ono, nabavljena je kamera i ton. Došli su ljudi, igrali su stranci u filmu, to isto Pera Pašić imao ideju, on je bio na nekom festivalu sa svojim ovim herojima i bubicama. Film njegov je bio u Londonu na nekom festivalu i tamo upoznao neki naši ljudi koji radi, rekli su, kaže, pun tijel onog glumaca koji bi ti igrali za džabe, samo da im daš glavnu ulogu, samo da se pojave negde, da. I tako su i došli, ono, platili smo im smešta i ne znam, znači, ne konkretno ja. Smanjili ste troškove na minimum, da. Da, ali je bilo super, ali onda tako cimaš. Pa mislim, ja ti kako Peter Jackson je radio gomilu onih trash horror filmova na Novom Zelandu, onaj Bad Taste je snimao, ja mislim, 7 godina. Jeste, dok nije došlo... Pa je onda napravio najveću franšizu ikada, ono, filmsku. Jeste, The Lord of the Rings. Pa da, samo je fora da se cimaš. Jeste, samo uporost. A reci mi, šta horror čini drugačijim od ostalih žanrova? Mislim, što se scenarija... Pa to što se uplošiš. Pa dobro, kako uplošiš ljudi? Ne, ja sam to nešto proučavao i našao sam kako postoji sličnost između horora i komedije. A to ti je što, ono, dobar horor i dobra komedija ti je kao trik ti u otezanju i zatezanju. Znači, dižeš nešto do pika i onda ga malo spustiš, pa dižeš do pika pa malo spustiš, ono. Mislim da je to, sad, mi
mi kao zemlja i naša kinematografija imamo jako malo horror filmova. Dva najbolje uradio Đorđe Kadijević, jedan je Leptirica. Leptirica, prvi horror film. Od koje ja nisam mogao da spavam. Da, i mi smo, radili smo dokumentarac koji se zove Strava i užast. U kome nam je, Đorđe Kadijević, to je bilo pre 16 godina. Bio je jedan od sagovornika u filmu i on je pričao o odnosu Srba prema vampirima i to. Ali nam je pričao ono van toga što smo ga snimali za film, kako kad je radio Leptiricu, je on u suštini teo da napravi neku komediju karaktera, kao da prikaže naš narod i to. I da se omaklo. Nešto... Da. Krenuo u tom smeru. Mislim da je sa gomilom dobrih i velikih filmova to slučaj. Ono, imaš recimo Francusku vezu koja je jedan od najboljih trilera ikad. Ne znam, Gene Hackman je bio sedmi izbor za glavnog glumca, Roy Scheider možda peti. Menjali su ne znam koliko scenarista, pola scena su snimljene tako jer nisu mogle drugačije budu snimljene, a na kraju to ispalo da je ispred vremena skroz. Pa čekaj, čini mi se Duško Kovačević rekao da kada je pisao Maratonce, on ih je pisao kao dramu. Pisao kao komediju uopšte. Nisam čitao, imam kod kuće, da. Čak mislim da nisu bili ni grobari, nego trgovci. Oni su bili neki trgovci. Limarijom ili tako nešto, da. Pa moguće ono. I onda je odneo na čitanje, da li nekom Mihizu ili nekome od... Neko je rekao da mu je vrhunska komedija, pokidao se od smeha, a on u tom momentu bio u knockdownu. Pa imaš neki intervju sa Woody Allenom iz 70-ih, da on onako sedi, pošto je sav anksiozan i isprepadan, i voditelj ga pita, taj ko radio s njim intervju, mislim negde u Parizu radio. Kao, kako vam padnu tolike smešne stvari na pamet? Onako, smešno, šta je vama smešno, meni nije dobro, kao, ja svoje frustracije kao izbacujem, a vidiš, ljudi ti drugačije. Jel vama je to smešno? Ljudi ti to drugačije. E, Woody Allen izdao autobiografiju, znaš za to? Ajde da vidim, ne, ali da. Ću da, kako se zove, veliki car. Nisam ja ne pročitao, čuo sam od prijatelja, preporučili su mi, kažu da je super knjiga, morat ću da... Koja je fora, provalio sam da, na primjer, kad sam kupio Stingu biografiju, pošto se ložim i na Police, više nego na Stinga, ali na Stinga, i onda kao pročitaš i malo se razočaraš. I onda mi to tako nekako predstave, sad tendencijozno ili ne, ali znaš, kao ne znam, o Police-u ima 7 strana u celoj knjizi. Aha. Sve je kao on, ostalo je nebitno i to malo se onako smrutskaš. Da. Pa, znaš kako... Kažu, ne da ti Bog da upoznaš svog idola, tako da... Jeste. A i to je idol u zalasku karijere, znaš, ono... Ma, kad god imaš ljude, ja ono ljudima ne mogu da objasnim. Pošto sam upoznao nekolicinu poznatih ličnosti u životu, koliko ljudi imaju, kao kad se zaljubiš, imaš iskrivljenu sliku osobi koja to nije. I onda se kao nešto razočaraju. I sad ne znam, tumače glumce i njihove ličnosti po tome kakve uloge igraju. Ko ti bio idol kad si bio u klinac od ovih naših? Meni, nisam ja imao. Meni idol bio Michael J. Fox, zbog povratka u budućnost. Sad je moj sin se loži, ima 4,5 godine, ne znam zašto, ali gleda. On mi bio idol. Dobro, gleda Stipa. On i Luke Skywalker su mi bili idoli, koji će mi bude idol? Pa da, Star Wars, skuplja figurice i to. Pa koliko sam mogao, kako se zove, skuplja je drugar jedan iz odeljenja, pa smo kod njega išli. Ali stvarno ima nekih, na primjer, ispostavilo se u životu da gomila ljudi s kojima sam radio i prestao da radim, još se nismo skapirali, ne voli Star Wars. I onda sam počeo da... Što voli Zvezdane staze? Ne, nego prosto im to imamo sranje. Da, pa dobro, mislim. I kako se zove, ja mislim da treba da imaš poseban senzibilitet za to. Pa dobro, taj SV je malo da... I da treba da te nađe u momentu, kako kažem, kad si klinac, pa možeš to da... Kapiram da i ja sad kad bi prvi put gledao bi bio sa zona šta je. Znam, ali vidi sad, predstavi klincu sad u 21. veku, Star Wars prvi, drugi deo, kad ono rukom avion ovako ide i on smije u igračku avion, tako ide rukom. Ali pazi, ovi su Disney su to kupili, napravili su od toga oni dalje mlate pare. Jest. Što je meni tužno, ali... Čekaj, jel su njihove premijere nešto u ponoć svaki put, u bioskopima i to ne, nešto? Ne, ne znam, moguće. Kad je američka premijera, ono gledaju da bude i kod nas. Ali oni vrte isto, sad svaki novi deo Star Wars je kompilacija nekog prethodnog, samo su drugi likovi kojima se isto sve dešava. Da, nisam ni gledao. Ali dobro, ali volim ja to i dalje. Ja ne podnosim Marvel, DC, to meni to... Thor mi je zabavan, ali ne mogu to, ja mislim da će to da uništi filmovi i kinematografiju. Pa samo se sad u bioskopima, i to više nisu filmovi, to ti ono... strip u tri dimenzije, spektakl. Ja sam skoro gledao Batmana, katastrofa je. Ne mogu više. Mislim, svi su ga hvalili. Što si izgubio u Batmanima, brate, kojih je sve igrao. Svi su ga hvalili, ja sam u drugom satu se umorio, a onda sam shvatio da će trajati još sat vremena, najmanje ono. Ja sad najviše volim da gledam, to sad, ne sad, nego od 2000... Mislim sam 2006. gledao prvi put Memories of a Murder, korejski film, Jong Bong Ho. Što je dobio Oscara za Parazite. Pa to je prvi film njegov koji sam gledao
Ja sam bukvalno bio oduševljen. Odličan film. Zato što sam prvo, kao bio sam iz sezona čeka, inače gledam film iz neke zemlje koja nikakve dodirne tačke nema sa Srbijom. Čudniji su od Japanaca, uz svo dužno poštovanje. Ne mogu da odredim da li je thriller, da li je komedija, da li je akcija, da li je drama, da li je tragedija. Podsjeća na Kusturicu malo. I to. I onda mene odmah na Kusturicu. Brate, ovo je kao Otac na službenom putu. Da, tako nešto. I nešto što bi pisao Dušan Kovačević, ono, Road in One. Jest. E, pa sam čuo da se ovaj rejte loži na Kustu, inače. Stvarno, da, to nisam znao. Ne znam, to sam čuo, ne znam da li je istina. Da, da. Ali onda sam ono provalio drugi, to te korejski reditelji i filmovi, i onda sam i sezona da su oni trenutno spas za svetsku kinematografiju i za serije. I onda sam na kraju ime Danilo Bečković, reditelj s kojim sam i pisao deo Žigosanih, vodio me na filmski festival u Busan, to je najveći, drugi najveći grad u Koreji, gde je najveći festival taj azijski, i onda tamo kad sam bio sa njima, onda sam provalio da u suštini nisu oni kao čudni, originalni i specifični, nego su tako, mislim... Oni su takvi pa su takvi. Kao da tamo živiš i da pišeš filmove isto. I ti bi bio tako. Pa da, samo je stvar egzotika. Mm. Ko što ljudima recimo naša truba egzotika i to vuča, tako je, Ali, ono, bilo super. Jednu želju sam, ono, ispunio. Otkačio sa liste, da. Veliki, veliki uspeh ima serija Stranger Things na Netflixu. Da, da, e sad, ljudi da. Nemaju pojma da. Da si ti koju godinu ranije pre Jeste, Stranger Thingsa. Jeste, i nosio sam u Lagunu napisan knjigu koja zove Crni hrast. Crni hrast. Koja se dešava 88. Nije isti zapet kao Stranger Thingsima, ali je sve to 80s, taj vibe. Ali je jako klinci, blisko, da, jel? Da, klinci koji se bore protiv onostranog, protiv... Ono, i onda sam to nosio u Lagunu, jedan od urednika mi je rekao da ne mogu tako se mešaju žanrovi i da 80-te sigurno nikome nisu interesantne. To je bilo, na primjer, dve godine pre... Pitaj ga da li je gledao na Netflixu Stranger Things. A ne, poslije se pojavilo i ono Summer of 88, da. To je neki kanadski film. Pa sad su još par nekih, i sad ima ovim kolegama vaši sam puštao, ima band koji se zove Dance with the Dead, koji izdaju na dva meseca album i prave samo muziku kao iz Carpenterovih filmova i šiju po svetu, rasture i 80 su postale totalno in sad, ali eto, nema veze. Pozdrav za Lagunu i propuštenu priliku. Ali nema veze, posle sam izdao to za Portalibris, za meni je uspeh što sam uspeo uopšte da izdam knjigu. Imam sad želju da, pošto u toj knjizi moje koja se zove Crni hrast, imamo klinca koji je tako malo autističan i čudan, ima neke, tako da kažemo, neke stvari mu se javljaju u snovima i na kraju se ispostavlja da to je istina, on ono, predosjeća neku tragediju zato što nalazi dnevnik od čoveka koji je živeo na tom istom mestu. Ne uspinuš ljudi moći, čitaju knjigu. Ali okej, imaš radnju 1878. 1988. Cilj je bio da pokažem kroz prave stvari, iako je to fantazija, da se na Balkanu ništa ne menja nikad. Imaš kroz celu knjigu razgovor između Crnoboga i Beloboga, to su staroslovenske mitologije. Danas bi ljudi rekli đavo i bog, ali to nije tako. Sloveni su potpuno drugačije gledali na bogovi, smatrali su bog ne može da bude ni dobar ni zao, zato što je bog iznad ljudskih poimanja. Pa tako da Crnobog ne može Lišenje da bude, on je tih. Samo uništitelj i stvoritelj, ali jedno bez drugog. Sada ne, ono, da ne tupim. I sad, pošto on tu celu knjigu traga za tom nekom devojčicom s kojom se dopisivao preko klupa i to, sad sam rešio da drugi deo knjigu i stvari bude sve to isto, ali iz njene vizure, pošto ne znamo, i to sam sad počeo pišem. Aha. A spremio mi knjigu koja zove Vampir koji se plaši krvi, to je o vampiru koji se plaši krvi, koji je smoren, jer 1000 godina ne može da umre i svaki put kad jede padne u nesvest, to mu nije dobro. I ono, hteo bi da menja svoj život s nekim drugim i objašnjava na početku knjige kako je besmrtnost jedno teško sranje, zato što upadneš u depresiju vrlo brzo, ne možeš se ubiješ. Nemaš ništa, proklaci, niko te ne voli. I on se sad u toj knjizi zaljubljuju, neko sad da ne, ono. Ali tako... Da tome radiš sada, to nije gotovo pa još. Pa ne, to sam nešto počinio, pa ostavljao, pa vraćao. Gde je inspiracija? Kako kačeš ne, inspiraciju? Ne, ja nemam pojma. Dođe, a? Pa ima nekih... Na šta je recimo super za vežbu, ako hoće ljudi nešto pišu, da uzmeš, neko ti zada zadatak. I ja dosta dobro funkcionišem kad mi neko zada zadatak. Naprimjer, kaže mi hoću format emisiju takvu i takvu i to, i onda ja dam neke 3-4 opcije i u stvari dam osobi koja me angažuje da odluči koji bi pravac i onda ja taj pravac razvijem. Super kad imaš input neki. A u suštini mislim da ništa ne može da se piše i da se pravi samo zato što želiš nešto da pišeš i da praviš, nego da moraš da imaš neku priču koja te fascinira. Ja recimo trenutno imam priču koju je po knjizi mog oca oko otoka, o tome kako je bivša državna bezbednost vrbovala decu golootočana koja su bila problematična, koja su ono ulazila u kriminal, da na kraju ubijaju za državu i to. I to mi je priča zato što ona direktno ima veze sa mojom porodicom, a i nema, jer je deda bio na Golom otoku,
moj ćale nije ubio za državnu bezbednost, ali znao kroz svoje emisije likove čiji su očevi prošli kao moj deda, pa su to... Tvoj deda Dušan, po kojem sam dobio ime. Da, po kojem sam dobio ime. I to mi je nekako fascinantno. Prvo, ta tema, na koji način je DB uspevala da te toliko ubedi da si niko i da si kriv za nešto što nisi uradio, da ti toliko obrnu ono osjećaj krivice u glavi, da ti počneš da ubiješ druge ljude i da misliš da je to okej. To je bila prva stvar koja me fascinira. A druga je bila ta što je svaka porodica imala svog anđela čuvara koji je bio zadužen da ti bude i prijatelj, da ti špijunira istovremeno. Naša porodica imala takvog čoveka, nije bitno kako zove. Ali mom ćaletu prvo, to bilo je fascinantno kako je neko u glavi uspevao da razdvoji, da stvarno bude prijatelj porodica, da svaki dan ili kad treba ode i podnese izveštaj o tebi, da li si revidirao stav, kako si se... Pa ne znam, to je jedan oblik sociopatije, mislim, svakako, mislim, ja moraš da imaš malo iskrivljeno. Ja mislim da je to sistem koji je tako napravio, ono, ja mislim da je racionalizacija najveći neprijatelj ovaj, ljudskog roda i, ono, šta su ljudi u stanju da racionalizacijom sebi objasne, dokažu, mislim da je to, to je ono... ta piramida straha, znaš. Da. I taj što je vas špionirao, a bio vam prijatelj, se plašio da ukoliko ne radi neko to... Neko njega, da. Da će se njemu njegove povesti. Mislim, to je čovjek, sad, ono, Ćale moj dan danas ima dnevnik koji mu je taj čovjek poklonio da kao vodi svoje... Ona, on je onda te dnevnike čitao, mislim, jer je tako znao šta je sve u kući se dešava i to. Znaš, i ta, imaš to, ono, sad da ne zalazim u politiku, ali mi smo, ono, ja mislim da toga bilo i pre Drugog svjetskog rata, ali ono, te podele i stigmatizacija, znači da neke ljude zakačiš, to ono recimo što je sad ljudima dešava na zapad, oni su toga svjesni. Ja mislim da oni ulaze sad sa ovim ono woke pokretom i svim ovim, da ulaze ono gde smo mi bili 48. i gde su ono ljudi u Rusiji bili za vreme Staljina. Da se zbog nekog tvog, da zbog nekog tvog mišljenja koje se ne slaže sa većinom ili manjinom, da budeš, da. Ono, i da nemaš pravo da kažeš nešto, da, ono, da ljudi imaju potrebu, izgleda, sad u celom svetu da sve gledaju crno-belo, a daleko od toga da je sve ono, i crno da, i bilo, da je crno-belo, ne znam, kad bi volao bi da vratim nekog u vreme Drugog svjetskog rata u Beograd, imam recimo kući beogradske novine iz Drugog svjetskog rata od ono od na primjer 10. aprila 41. pa do nekog oktobra 44. imam ukoričeno sve, uspeo sam nabavim. Prvo da vidiš kako je Beograd živeo u to vreme, dok su Nemci bili tu, to kao bile su modne revije, fudbalske utakmice i to. I sad ti to kad čitaš, onda si sezona, svi Beograđani su bili izdajnici koji su sarađivali sa Nemcima, a vole da neko, imaš deo, kako kažem, ljudi naši koji tako razmišljaju, onda bi volio da neko, da postoji jebeni vremeplov, pa da pošalješ čoveka tamo pa vidiš kako bi se snašao. Da li u ratu možda budeš toliki heroj, da na glas pričaš... Pa možeš kako ne, Prle i Tihi su bili ovaj... Ne kažem da toga nije bilo. Strašni ilegalci. Ne kažem da toga nije bilo, ali bilo ih je ono sobi, da ne ulazim u politiku stvarno, ali kod nas ti na Balkanu, bukvalno ono, znači, on je Srbin, on je govno, on je Hrvat, on je govno, on navija za ove, on je, znaš, to je meni, meni to bukvalno ima logike, sve što se na Balkanu dešava kao što ima logike kad si navijač nekog kluba. Da sad misliš da on je neki tamo drugi što oblači dres koji je bukvalno tvoje ogledalo, da misliš da si bolji od njega ili, da. To, meni to da. Apsurd. Pa da, mislim, ja, podele su nastale da bi... Da bi neko mogao da upravlja ljudima, to, da razumeš, mislim, to je... Da ne zalazimo, ako je ono da se vrati, imam tu priču koja me fascinira, ono, imam još nekih par stvari koje, ali onda... Pošajte, izvini, to sa Golim otokom radit ćeš pa neki trener. Pa mi smo to predali, ovaj, predali smo ovaj, jednoj od ovih medijskih kuća i sad to čekamo, to je stiglo do, praktično kao do potpisa, sad da li će jer da... Jer čini mi se da to nije tema koja je obrađivana, mislim, kod nas, pa, na nije, taj način, znaš. Pa nije, znaš, tu možeš lako sklizneš u patetiku. Da, imali smo neke pokuše, ali meni se lično i sigurno će vidjeti, na ovaj način, onaj način proglase subjektivnim, ovaj, ali... Pa šta te briga? Ma ne, naravno, ali pazi, ja se u stvari, ne bi se mi tu bavili uopšte temom Golog otoka, pa bavimo se to temom nasleđene krivice. Znači, ja sad provaljujem, što sam stariji, koliko je moj ćale vaspitan nesvesno od strane mog dede koji je bio na Golom otoku, da za neke stvari ćuti i da mnogo ne, ono, a opet za neke stvari izuzetno hrabar da uradi, ali opet, kako ti kažem, moja ti prva asocijacija kada je neko sranji, neko napravi sranje prema mene, bolje ja da odćutim da se on ne uredi. Znaš, to ti je sve... Pa to je to familijarno nesvesno koje nosite u tom kodu svom. I to mene u suštini ovaj, najviše zanima, ono, to ćutanje i koliko može u suštini ono, kroz generacija se prenosi nesvesno loš pattern. Može jako. Da, može znam, ali to je...
A mislim da svi patimo toga ovdje, na ovaj ili onaj način. Pa da, imamo to lično nesvesno, familijarno nesvesno i kolektivno nesvesno. Mislim, da. To su ti nivoji nesvesno koje svi doživljavamo. Da, da. Na svom planu ličnom, znači kroz porodične neke. Ali to je organski u ponašanju, još gledam mog ćaleta neke. Cijela fiziologija se tu dešava, cijela znaš, potpuno neurotransmiteri posebno rade kada se te nesvesne stvari dešavaju. Znači smo programirani ko roboti. Da, prethodna epizoda je bila o osnovima i o tim nesvesnim ovim stvarima i onda je gost ovaj Slobodan baš pričao o neurofiziologiji, o tim stvarima, kako se pokreću te stvari dok sanjamo. A dok sanjamo, nesvesni materijal se ovaj dešava pred našim očima. Ja sam imao san, jedan, pričao sam sa psihologom jednom. Imao sam san o koji sam sanjao od prvog osnovne dok nisam počeo živim sam, do pre 20 godina. Isti san sam sanjao vrlo često, sad ne mogu kažem frekvenciju, ali nekoliko puta godišnje. A to je da držim ćalet i kevo za ruku, da smo kod kumova nekih naših u Galenici, da izlazim iz zgrade, krećem u kući, da iz oblaka izlazi nešto ko što je kao Godzilla, da nas napada, da mene ubaci u mrak nekog podroma zaštite i ja se budim. I to je išlo u krug, dok nisam počeo živim sam i da radim sam. Si pogledao ovu epizodu prvih efektološke priče? Nisam. E, možeš da pogledaš, pa će... Hoće. Snimili smo ih zbog takvih stvari, zato što svi imamo neke snove koji se ponavljaju. E, i ovo mi je rekla psiholog da to u stvari kao samo afirmacija, da bio san o tome, i onda kad povežem neke stvari stvarno... Uh-huh. Pa i nisi sanjao posle toga, kad si osvestio to? Ne, nikad. Inače, dosta sam se bavio, mislim da to korisno svakome ko bi nešto piše, smišlja i to, da se druži sa što više psihologa, može, neki to zovu terapijom, kod nas je to malo sramota da ideš, a ja sam ih promenio ne znam koliko, zato što mi svako za nešto pomogao i svaki od tih pravaca mi je bio dobar za nešto. I jedna od stvari koju sam probao kad sam imao neke anksioznosti, to je hipnoza, kod psihologa sve regularno, i to je ono najbolja stvar koju sam iskusio u životu. Dosta ljudi kad me pita, pošto kao anksioznost je sve prisutna u modernom društvu i ljudi to gase lekovima, alkoholom i tima, to samo produbljava stvar. Tako je. I onda sam pokušao da im objasnim, lek ti neće promijeniti podsvest. Zato što samo uzrok leči, ne leči, odnosno posljedica leči, ne leči uzrok. Da. I onda to, kad sam skapirao mehanizam kao ove hipnoze i uopšte, psihoterapeut mi je tada objasnio kad sam došao na prvu tu seansu, on mi je rekao hipnoza, molitva i meditacija su fiziološki gledano potpuno ista stvar. Ti kao dovodiš podsvest u svesno na načine koji su u suštini slični. On je rekao, ne pričam ti sad o religiji, ne pričam ti to joga, hrišćanstvo, to, nego kaže fiziološki šta se u mozgu dešava. I naravno ne mogu svi ljudi ni da budu hipnotisani. Radili smo neki test sa onim viskom, za koji ljudi misle u filmovima da je to da ti vrti ispred očiju, u suštini ti on taj visak stavi i govori ti da zamišljaš kako se taj visak pomera na određene strane, i meni se to desilo. Ja sam se bio sam sezona šta je, on je rekao, pa to ti pomeraš, to su mikropokreti podsvest tvoja, govori telu, i znači da mogu da doprem do tvoje podsvesti. To niti ja mislim da hipnoza mogu se usade one neke stvari koje ljudi misle da mogu, ali je jako korisna stvar. I kad sam radio radili smo regresiju, setio sam se stvari kad sam imao 2,5-3 godine, koje su bile uzrok mojih anksioznosti, i posle 2-3 seanse sa njim, to što smo radili na toj posljednji hipnozi, sam sanjao jedno, apropo snova, sanjao sam to što mi on sugerisao da treba da zamišljam, sanjao sam 5 dana posle toga celu noć i probudio sam se bez, i nikad se više nije vratilo. Zato što mi je iščupo, i onda mislim da čovjek kad hoće nešto kreativno da radi i da stvara bilo šta, prvo treba rovari po sebi. Nek misli da je najpametniji, da je bolji od svih, ali treba stalno da rovari po sebi. Da upozna sebe, da radi na sebi. Ivan Stanković, s kojim radim emisiju Šta sam tebi, ko sam sebi, rekao mi jednu jako dobru stvar, pošto on čovjek u biznisu godinama, i to je rekao, je kad biraš partnera za posao, bilo koji, uvek probaj prvo saznaš šta je motivacija čovjeka s kojim radiš. Ako motivacija da nešto stvori, ako motivacija zdrava, to je cool. Ako iza toga bilo kakva vrsta patologije, pa i dokazivanje, ako je onako, nećeš dobro proći. Kad tad nećeš dobro proći. A da je to mogo neko ranije mi kaže, to zvuči tako jednostavno, ali treba neko da ti to... Pa najčešće te velike mudrosti su pretočene u neku jednostavnu rečenicu. Ivan Stanković je, mislim, čovjek je, sad da ga ne ofiram za godine, ali čovjek toliko zna, i psiholog je, pošto se bavi i PR-om i advertisingom, zna kako funkcioniš ljudski mozak, ali upoznao ljude ovako. I on ima genijalne te neke formulacije. Razgovarao sam s tim likom, bio ljubazno odsutan.
ili rekao mi je odlučno možda i tako neke ona stvari. Ali on mi recimo sa par nekih, kao što sam pričao za ovog lika sa BBC-a, sa par nekih ultra prostih rečenica koji izgleda ti si iz sezona, kako ja nikad nisam ovaj... Mislim, nekad sam možda ja ovo i znao, ali ovo je toliko genijalno. Da, toliko prosto da... Da, ima isto opis, super, kad kaže, taj čovjek je jako emotivan po pitanju novca. to je epitet koji opisuje. Ali mi je to bilo super, kaže, gledaj da radiš sa ljudima koji hoće nešto stvore, da im je to primarno. Mm-hmm. Okay, znači, naravno, poriv da radiš je to, da izdržavaš, da izdržavaš porodicu, sve okej, okay, ali da ti, na primjer, meni u svemu što radim, to zvuči onako, ono, suluda žena moja mi stalno govori, ono, jeftino se prodaješ i to, ja kažem, meni je uvek prvo i osnovno da nešto novo napravim, to mi je, a onda iz toga što napraviš novo ćeš uvek nešto zaradiš, ako ne tad, onda na nekom... Vratit će se nekom drugom projektu, ono, mislim, uvek. Bar je networking, ono, spajaš ljude, pa se uvek nekad nešto, znaš, i što je pokojni Gordan Mihić, pričao mom Ćaletu davnih godina, Ćala mu se žalio kako gomilo nekih knjiga i scenarija nije uspeo prodati, rekao čuvaj tu fioci, kad tad će neko te pita da li imaš taj scenarij koji je takav i takav, a ti slučajno to imaš od pre 10 godina, samo nisi znao da će neko da te... Samo nije pravo vreme potrefio. Pa nije pravo vreme bilo, znaš. Ali u suštini baš sam ono razmišljao, to kao šta me gura napred svaki dan da bude neka mala pobedica, samo da bude bolje nego juče, ili nek bude, ali to ti ko horror i komedija, znači nek bude... Ono, mjesec dana užasa, pa onda nešto malo lepo, pa onda nek bude flat, tri dana, pa nešto, samo da je... Pa da, život nije ni hype stalno da je sad na visoko... Ali ja sam ono, dok sam bio aktivan na Twitteru, pa sam se ugasio davnih godina, a imao sam jedan tweet koji se dosta ljudi mi pisalo da im je bio cool, ne daj Bože da ostanem bez uzbrdica. Jel, ako nemaš izazov nikakav... Onda nađu ženu iz ravnice. To je najveća uzbrdica. Gde sad ode s Twittera brekanje? To je najveća uzbrdica na svetu. Jeste. Gde sad ode brez Twittera kad je Musk kupio Twitter? Sad će postati zanimljivo, najavio je sad. Nešto sam provalio, jer to isto ono, pošto imamo sina, leto smo bili u Turskoj, nekom porodični hotel i to, i provalili smo jednu užasnu stvar, moja žena najviše utiče na to da se to ne dešava kod naše klinca, to je nema igrica, nema... Ponekad je to, ali uveče, na primjer, kad je večera, ti sad imaš onu salu gdje možda stane, ne znam, 300 ljudi. Za kojim god stolom da je dete, obasjano mu je lice svetlošću sa ekrana. Jedino naš klinac, bukvalno jedan jedini. Ja mislim da je to ono najveći užas modernog doba. Jel ono, sad, znaš, ono imaju... To scena je bio za dobru dramu. Da, ali kao u naše vreme je bilo ovako, onako, nije u tom pojentu, nego stvarno mislim da to, užas, ono sad moja supruga je vaspitač i to, pa mi onda objašnjavala to sa fiziološke strane kako to deci, ta jednokratna zadovoljstva brza, kako im menjaju ono i percepciju i sve, ja sad kažem ne razumem mnogo to, ali je lako vidljivo, recimo kad odemo kod prijatelja, čiklinci igraju igrice, Todor odigra 15 minuta u nedelju dana i onda 7 dana samo priča o tome, ozbiljno na vlakuša. Da, zašto se poremeti taj balans neurotransmitera i u mozgu ti hormoni zadovoljstva, sreće i ostalo. To ti je oni Twitter, poremete... to ti je Facebook, to da. Ti je Instagram. I to je, ja sam u jednom momentu provalio da ja... Ti nemaš jednu društvenu mrežu sad? Ne, sve ja sam ugasio. Provalio sam u jednom momentu da, na primjer na tom Twitteru, čekaš like, čovječe, čekaš da pređeš 50, čekaš da pređeš 100. Da. Onda, ne želim nikog da vređem, ali ljudi se tamo, dosta sam ih upoznao, predstavljaju, uopšte nisu to što ti tamo vidiš. Onda ti Twitter omogućio da ljudi koji nikad, niko ih ne bi pitao za mišljenje, ne bi trebalo da sluša niko njihovo mišljenje, mogu da te uvrede, da ti kažu bilo šta. Drugo, na Twitteru imaš gomilu nasilja koje ljudima to deluje bezazleno, a nije. Cyberbullying je strašna stvar. Da, pričao sam sa, od mog kuma brat je web dizajner i živi na polju. I on je jedna od prvih generacija koja je završila web dizajn, ono, pobegao odavde čovjek od rata, sad da mu ne pominje ime i to, ali davno sam ga intervjuisao za Playboy kad je on bio tu, kad su tek društvene mreže bile, kad je bilo zora društvenih mreža, tek se pojavilo, i ja sam mu rekao, jel ti imaš negativno mišljenje o tome ili pozitivno, i rekao, apsolutno pozitivno, to spaja ljude, to spaja svet i to. Prošlo je 17 godina, sad smo se videli ponovo, pitao sam ga i rekao, zajebo sam se. Da, dobro, ali kaže, nisam, ja mogu, kaže, ja sam, ti polaziš od svojih
I to je isto Ivan Stanković me naučio tu rečenicu, svako razmišlja o granicama svoje pokvarenosti. Tako ti polaziš od svojih, ono što ti je najkvarnije, pa odeš u nekom pozitivnom smeru, a ko zna kako drugi ljudi, zašto su to napravili, šta im je bio plan, mislim, ono. Jasno, pa dobro, mislim, svako oruđe može da, da bude korisno ili da bude, ono, autodestruktivno. Jeste, da gradiš kuću, da, a da ljudi da... koriste i za... Jeste. Ima taj ovaj band što sam išao sada gledam u Budimka što tu, imaju tu pesmu Writing 2 koja govori o tome kako je Bog ljudima dao mozak i um i kao šta rade ubijaju jedni drugi. Monkey killing, monkey killing, pa, monkey killing, da. To je suština. Dao im je palac da rade. Jeste, a oni ga koriste za... Oni ga obrnuli na 15. stranu. Jeste, jeste, imaju da pucaju po tastaturi. Neuspelo, neuspelo, da. Hteo sam samo još da, da, da ovaj... Pomenemo, radio si dosta projekata na, na RTS-u, ovaj, pomenuli smo Beogradsko proleće, sad radiš i ovaj kviz, nova sezona ide od septembra? Sad snimamo, pa da, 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 od kraja septembra, početak oktobra. Sad ide leto, da, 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 da. Verovatno. Da. Ovaj, radio si novogodišnji ide. Program. Jesam davnih godina, da, pre 4-5 sa Newsnetovcima. Ja sam ono, sada mišljenja, a vidim da, da su da, da, u mom okruženju svi da su novi, novogodišnji programi negde ono, izumrali sa, sa inovacijama, sa kreativnošću, sa... Ne, na šta je fora? I, imaš, prvo ovako, ti uložeš da napriš novogodišnji program koji treba da traje 4-5 sati, prvo to je ogromna lova. Treba angažaš gomilu ljudi. Rating ne može nijedna televizija da napravi, jer je previše televizija kod nas. I to ti se nekako ne isplati. Ajde, ako si RTS, valjda ne bi ni trebalo razmišljaš o tome da li je zarada ili ne, ali opet, takav je svet danas u kome živimo. A onda i taj novogodišnji program koji napraviš, realno to mogu gledaju penzioneri i neka deca sa penzionerima. To je pucanju prazno po meni. To gledaju ga sutra, ovi što su bili na dočeku. Na primjer, ali se a ne meri tako. A dva sata kvalitetnog programa su gledali ljudi jeste. Godinama posle toga. Znaš, jesu, to je... jesu, ali to, kako da. Ti kažem, niko više se nije drznuo da se u tako nešto upustiš, da, to je baš što bilo, je šteta. Da, to je baš ali bio ja punk. Mislim da televizije naše treba se bave time da prave program do nove godine, da liči na nešto. Da, da, da. Zato što, ali znaš šta, ja vidim u svemu onome što sad dešava kod nas na medijima, ima jedna pozitivna stvar, ima knjiga Monty Python govori, koju mi je poklonio Srđan Dinčić, stand-up komičar naš. I ima jedna genijalna rečenica, tamo ne znam ko je Monty Python rekao, pitao ga je novinar, to je lik koji je pričao sa njima, radio gomelu intervjua, onda su oni to ti kao neki mali priručnik televizije, u stvari je gomelu intervjua sa njima. I kao u čemu je jedan od trikova za kao gledanost i za uspeh, i on je rekao štedi šokove, ja ga pitao šta to znači, pa kaže, na primjer u jednoj sezoni ako uvrediš papu, na primjer u drugoj epizodi nemoj to da radiš do kraja sezone, ili je to šok u toj epizodi, u sledećoj je polu šok, u onoj trećoj više nikom nije bitno, onda moraš ono da podigneš lestvicu, pa da uradiš ne znam šta. E sad se to desilo recimo na Pinku, na Happy-u sa ovim realitijima i sad ti, ono, sad kad se neko ljubi, bije ili da izvineš jebe na televiziji, to više nikome nije... Šok. To više nikome nije šok. Ja sve vreme pričam da će sad šok biti da napraviš normalan, kvalitetan program i da će ljudi da budu i sa zona šta je ovo i da ljudima dosta toga. Recimo naš kviz je dokaz za to, naš kviz je uvek u top 10 i za serija i dnevnika, to ne možda stigneš da si sto... Ba, mislim, evo ti, slagalica ti je svaki dan prva ili druga. Jeste. Znači, to je kviz znanja. Ali ljudi su željni, mislim, željni su tih jesu, stvari, jesu, tog sadržaja. Jesu, jesu, stvari da se ono, znaš šta, slagalica zadržala taj stari duh televizije, da se porodica okupi oko TV-a i da se onda ne gledaju samo u TV, nego nekako komuniciraju među sobom. Kako kažem, druže sa aktivno. Jeste, pogađaju zajedno, igraju te igre zajedno. Jeste, jeste. Ali ja mislim da to, ja mislim da je vreme ovih šokova televizijskih, ono, prošlo, tih emisija ko što su, ne znam, DNK, zadruga i to, bez da ikoga vređa. Stvarno, ne znam ovaj... Znaš, ono što je rekao Andy Warhol, svako će u budućnosti imati pet minuta slave. Slave, da. Da, sad ću ti... Ono, ja imam jednog drugara s kojim sam živio u Sloveniji, Vlajko, s kojim razmenjujem povremeno naslovi iz novina. I s njuzovcima se družim, delili smo i kanci. Ja njih pitam kako vi pravite fore kad su naslovi u našim novinama. Već fore samo. Ti to ne možeš da parodiraš. Da. Ti ne možeš. Znači, bio jedan naslov, probat ću da ga parafraziram. Znači, ovo je majka princeze Katarine, ime joj ima 14 slova, a nećete verovati
koja je bila cimerka, ne znam, mislim, ti pročitaš onaj naslov i nemaš pojma šta si... Ne šta je u tekstu koja, pričao? Ono, imaš subjekat, predikat, ne znaš, nema, kad je dao ono to da daš... Reč o 14 slova košinica. Daš na prijemnom i nikoga ne prime u gimnaziju. Kao, objasni ovde šta piše ovde, razumiješ? Jeste, stvarno. Grozno. Sa njuzom su se ljudi, ovaj, pogotovo kad su počinjali njuzovci, da. Ovaj, dosta se ljudi zeznulo sa njuzvestima. Sa njim skokom, znaš, Srbin skočio Ajkulina. Da, oni su tad... Da. Imaš i u News Bar, se zove u Hrvatskoj. Ista ta, oni su drugari, isto to imaju. Te, samo su za njihov... Imaš taj američki sad, Onion News ili tako nešto, to je sve na taj fazan. Ali ti više ne možeš, kad ono, čitaš vest i to... Da, ne znaš. Ništa nije smešno. Pa nije, mislim... Ko što mi recimo, kad gledam Balkanskog špijuna, pošto sam diplomirao na političkim naukama na kraju na Golom otiku i sve, sad kad to gledam, meni to ko klincu bilo urnebesno. Sve manje i manje smešno. Ne, meni sad to, ja ne mogu gledam taj film više. Jezivo mi je ono. Da, i bacu stoje priče, nije sve strašno, da. Sve, dobro, da, počnemo s novogodišnjim programom, da. I time onda opet u politiku uvučeš, ali nema veze. Pa ništa, Duki, ja bih da ti se zahvalim stvarno što si danas izdvojio vreme da pričamo malo. Mislim da je bilo interesantno ljudima, cilj ovih efektoloških... Jeste, super. Jeste, pa sigurno da jeste. Da. Meni je bilo zanimljivo, tebi je bilo zanimljivo, kamerman jeste. Se smejao, tako da verujem da će... Uverno publiko, hvala. Da. Tebi jednom, uvernoj publici. Cilj ovih efektoloških priča je da ljudi iz ličnih iskustava mojih sagovornika ukradu nešto, dobiju nešto, da pokupe nešto što će da unaprede njihovo mentalno, odnosno fizičko zdravlje. Mislim da smo u tome u mnogome uspeli. Ja bih s tobom mogao da snimim još tri emisije ovakve. Hvala kad dođemo sledeći put. Može. Ako ne budeš imao gosta, samo neku temu da udarim. Dule mi rezervni gost. Znaš kao, nek bude paranormalno sledeća tema, imam svašta ti ispričam. Za paranormalno? The truth is out there. Naprimer, Srbin zaradi 400 evra mesečno, potroši 1200. Kako? To ti je ono. I meni je bilo super, hvala ti. Ništa, mi ćemo ovaj razgovor da nastavimo iza kamera. Vas bih podsjetio da ukoliko vam se ovaj video svideo, lajkujete i subscribeujete kanal Efektološke priče. Svi opisi o kojima smo pričali, knjige, glumci i ostale stvari, Dušanovi projekti, bit će u linkovima ispod ovog videa, tako da možete lakše da im pristupite. Podsjetio bih vas da je svako scenarista svog života, pa tako uredite svoj život kako želite. Svako dobro.